Inače, vi ste izglasali Marka Đedovića na prvom mestu i on je ubedljivo pobedio kod vas. Da, za ono što su glasali. Dečko kao nije pokazao emocije, pa šta je radio 4 mjeseca s Dejanom? I mama se iznenadila. Kaže, i mama se iznenadila. Vidi, Milane, da ti kažem jednu stvar. Očigledno da gledaoci negde u njihovim očima nešto vide. A to smo videli po onim sudbinskim lisicama i onim poklonima i svemu ostalom. Očigledno je da je... Jo, Marko, da ti znaš što oni meni šalju. Oni šalju svaki Sandrin pogled. Sve što se njih dvoje tiče te grupe, to oni imaju, to možda Aleksi zna, oni imaju mnogo grupa, nemaju ko vas dvoje, ali tu ste, kosete se. E, dobro. E, pa očigledno da gledaoci na neki način to vide. Razumeš, verovatno je zato Sandra negde, neko koji je u vrhu cele te liste, gledaoci tu nešto vide, tako da vidi, ne znaš šta, tu šta će ko reći, šta ovo, šta ono, šta će ko osjetiti, da li će se to videti, da li se neće videti, sve je to negde nešto što ćemo mi ovde tumačiti, razglabati, neko će videti ovako, neko će videti onako, neko će reći šta vidi, neko neće reći šta vidi, neko neće videti, neko neće imati šta da vidi, sve je to ono što ćemo mi ovde rastucati kroz usta, šta drugo i da radimo. Šta ti misliš? Pa vidi Milane, ja sa ljudima sa kojima se družim, ja njima uvek verujem, iskreno govoreći. Tako da, Sandra mi je rekla ne, Dejan mi je rekao da nije ni on u nju zaljubljen i to je to. E vidi, šta meni nije jasno? Meni nije jasno to što i nakon svega toga, i nakon svega toga što je rečeno i sa jedne strane, i sa druge strane, i sa svake strane, tu nešto ne funkcioniše. I to je očigledno. Zbog čega, šta i kako, mislim da bi istina o... Jedna istina mnogo promenila mnoge stvari, a to je da saznamo da li je Dalila lagala kad je to rekla za Dejana ili Dejan laže da to nije rekao Dalili. To je stvar koja bi jako promenila stvari, ali apsolutno bi promenila stvari i tu bi nam stvari mnogo jasnije bile. Iz razloga što ako je Dejan rekao Dalili da su Rešićka i Tara zaljubljene u njega i da on misli da one jesu zaljubljene u njega, onda je razumljivo to udaljavanje, onda je razumljivo to njegovo takvo ponašanje. Onda je razumljivo, drsko da bi je odbio od sebe. Da, onda je razumljivo to da on, kako se zove, se ponaša na taj način da, na primjer, svoju vezu negde sklanja ili sve ostalo od tipa njegovog mišljenja da je Sandra Rešić zaljubljena u njega. E sad, jel to... Da li je to njegovo mišljenje, da li je to njegova tvrdnja, na osnovu čega je to formirano, sve ostalo bi mogli da znamo samo isključivo kada bi Dejan, ako je to rekao, ustao i rekao da, rekao sam ili da, rekao sam zbog toga. Ljudi, šta vam je, alo? Da, rekao sam to zbog toga i toga, primetio sam to i to, Sandra mi je rekla to i to, marnula me za jaja, ne znam šta, otkud znam. Razumeš li me? Ili bilo šta od svega toga, ili da ustane da kaže ne, nisam rekao jer ja tako ne mislim, nisam mogao ovo, nisam mogao ono, ali opet, nešto što smo čuli je to što je Dalila rekla. Vidi, ništa nama, ja ne znam, jedino šta nas može apsolutno razuveriti u to da li je Dejan lažov ili je Dalila lažov, je neki klip. Ali, ako je to rečeno ili bilo šta. Vidi, s druge strane, znaš, sad, na osnovu reči, rekli smo, nismo rekli, naravno, razumeš, da rastežemo ovde da li je rečeno ili nije rečeno, Dejan može da ustane sad na osnovu Dalilinih reči da kaže da je Dalila lažov. I da to nije... Čim je rekao da nije to rekao, ispalo je da je Dalila lažov. Da to nije istina. Ali, opet, vidi, to je opet nešto nematerijalno u što mi treba da verujemo. Naravno. To nije nešto što je dokaz, jer ljudi mogu lagati. A klipovi, a ovde smo... Gledalci znaju istinu. Da, ovde smo poprilično se naslušali i laži, i baljezgarija, i gluposti, ako ni iz čega drugog, bar iz tog odnosa. Jes. Razumeš. Tako da tu ne znaš ni kome šta verovati, ni kome šta ne verovati, ni da li su mislili da su krivi ovi za porodice, oni za mame, tate, babe, dede, kerove, mačke, ograde, krovove, loše živote, tužne živote, srećne živote, bilo šta. Znači, tu je sa svih strana neka golema prašuma, gomile nekih laži i istina i poluistina i svega ostalog. Tako da više, pravo da ti kažem, ne verujem nikome na reč. Ni Dejanu, apsolutno ne verujem na reč.
ni Dalili ne verujem. Na reč, sad ako se uzmemo reality teorijama, eto Dalila je iskrenija, ovaj je neiskren, ili ovaj je iskreniji, ona je neiskrenija, opet je to palamuđenje u prazno. Da li je spremna sa... Izvolite. Ja zaista niti hoću da se miješam, niti me interesuje. Ne znam kad je to uopšte komentarisano, ali stvarno želim da se izuzmem iz kompletne priče. Znači, vi znate da ja ni na intervju kod Darka ne komentarišem odnose koji su povezani sa tom drugom stranom. Znači, uopšte me ne interesuje. I ne želim isto tako da komentarišem ni odnos Sandre i te druge strane. To me ne zanima. Tako da, manite se moji riječi šta sam ja rekla, kako sam rekla i kada sam rekla. To me uopšte ne zanima. Izuzmite me iz cijele priče jer ne želim da budem dio toga, pa čak ni sa tim rečenicama koje sam izgovorila. A ne, može to tako, to može kod tebe nećete, kući, Dalila, ne ja može ovdje, ovdje ste rekli. Ja vam samo kažem da od mene nećete dobiti odgovor. Okej, ne moramo da dobijemo odgovor. A evo, ja prihvatam to da budem i lažov i sve, od mene više nema komentara. Dobro, naravno, ti imaš Dalila, pravo ti ne moraš da komentarišeš, ali je to činjenica... Preveliku stvar ste vas dakle, ovdje uradili da bi se to ne komentarisalo. Ali je to činjenica koja bi... Morate da bude da. Ne želim za Sandru ništa da komentarišem. Ja sam svoje mišljenje rekao. Ne, to je okej, ali već izrečeno je ovdje... Visina! Već izrečeno ovdje predmet tumačenja. To da li će oni da pričaju ili neće da pričaju... To je njihovo. To kod njih kući, pa kad ja dođem kod njih kući da ih pitam nešto, mogu da mi kažu u mojoj kući, o tome ne. Dok sam u ovoj kući, ja ću pričati što ja hoću. Tako da, što se tiče... To je činjenica koja u stvari u mnogome pojašnjava stvari. To jest u potpunosti. Misliš pojašnjava. Da je to u potpunosti? Ne, ne, to je stvar koja u potpunosti pojašnjava stvari. Kažem, u slučaju da je Dejan to izgovorio i da postoji materijalni dokaz za taj izgovor, razumeš, onda je Dejan kvaran jer neće da ustane to i da kaže. Onda je to vrlo ružna stvar. Šta ti misliš? Kakav je tvoj osjećaj? Ja ti kažem rekao? Opet, s ljudima s kojima sedim, odlučio sam da verujem, ali da ti kažem jednu stvar, ne mogu, vidi, znaš šta je problem što su izmišljali i lagali sa svih strana i ne možeš sa sigurnošću da tvrdiš nešto. Da li bi to ličilo na Dejana koji se miri s Dalilom? Da. Da to prizna? Da. Da li to liči na Dejana koji nije dobro sa Dalilom i nema želju da se pomiri sa... Evo, ne mora Dalila da bude sa bilo kojom devojkom, jer se Dejan vrlo slično ponaša u svakom odnosu. Razumeš? U onom što smo mi mogli u stvari ovdje da vidimo, Dejan se vrlo slično ponaša. Razumeš? Znači, Dejan ne rešava problem. Dejan problem gura sa strane i spravi još veći. I to je, naravno, potpuno normalna stvar. Da, vidi, Dejan u slučaju da... je, na primjer, se mirio s Dalilom u tom periodu. A, sigurno je rekao. U slučaju da se nije mirio s Dalilom i da je to bio neki neobavezan razgovor, mislim da ne bi Dejan to rekao, da je bio neobavezan razgovor u slučaju da se ne mirio. U slučaju Dejan da se miri, Dejan, u slučaju za onim što Dejan ide, misleći da je njegova sreća, Dejan je spreman i porodice da se odrekne. Toga smo bili svedoci. Ja sam baš danas vidio jedan tako klip da, ne gdje mogu oni ja Dalila sa pričaju apsolutno kod garderobera i gdje, nevezano za to ovo da je Sandra zaljubila, gdje on kaže Dalili, ja znam da meni Sandra nije prijatelj, da su meni samo pravi prijatelji Marko Đedović i Fran. To je lepo rekao Dalili kod garderobera. Pa, to on mora da objasni šta je u pitanju, ali ovaj... Ali ako misli da je Sandra zaljubljena u njega, onda verovatno je svrstao. Da Dalila u tom trenutku, ako je to Dejan rekao, i ako su oni već bili onda bliski i pomirili se, ne znam ja šta, da logično je da promeni onda ponašanje i prema Tari i prema Sandri. Dalila je to ovdje u svađama sa njima iznosila i govorila. Ja znam da ste vi zaljubljene u Dejana. Ovdje kad se mirila sa Dejanom, i kada su Sandra i Tara iznosile svoje mišljenja protiv svega toga, Dalila je govorila, znači, to je bio taj period, da, Dalila je govorila da zna da su zaljubljene njih dve u njega i još po neke devojke, nabrajala je tu i Marijanu i ovu i onu. Znači, to su, da, to nije Dalila jednom rekla. Znaš, pa da bude, znaš, eto, palo je na pamet da slaže. Da. Nije to Dalila jednom rekla. Razumeš li, Dalila je milion puta to ponovila i rekla, Dejan je samo demantovao onda konkretno kad ga je Milan pitao na to pitanje, nikad Dejan u tim trenucima kada je Dalila u periodu mirenja s Dalilom, kada je Dalila to iznosila jer je ženi ili rečeno ili ona tako videla, razumeš, nikad je nije demantovao.
Razumeš li me? Stizala su Dejanu ovdje i pitanja, Dejane, zašto ne ustaneš da odbraniš Sandru ovu, onu, Taru i ovdje? Sam razmišljao, ispada sad kao Dalila da je ustala ovdje, e sad ima kao da hoće da se izoluje skroz iz te cele priče ili kao hoće da pokaže da je verna i lojalna kao kad je taj odnos bio u pitanju i kao da ne želi da iznosi... Ne, Stefane, ne pa nisi, ja nisam to tako sad. Ja ne želim sebe da dovodim u problem, ni da imam bilo kakav problem, ni da sam povezana. Što bi imala problem? Pa zato što neću. Zato što car ne dada ona komentar. Ali je rekla dva puta za stolom, Matora. Ali ona je rekla svoje. Ali kada? Ali ti si svoje rekla, ona je svoje rekla. Ja samo ne želim da se petljam, ja probleme neću, čovječe, ne interesuje. To mi je Miki rekao, da sam pametno rekla. Želim da se izolujem od kompletne priče. Rekla, gotovo, čao, zdravo, neću da se meša, pametno dobro. Dobro, da, to je, ima ona... Ja neću da kaže, žena da pravi problema. Ima, ima Dalila apsolutno pravo na to, ne žena reče šta ima i zdravo. Jednu stvar u pet značenja. Rekla se kad je bila jesen po tim okolnostima. E pa sad ne mora. Kažeš, to ne mora da kaže, ali stoji da je to istina. Jer uvijek je ona govorila, njoj se ne znao, šta ti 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 ga zna, pa dođe od ovo, ti sad mi njega. Samo gledalci znaju da li je istina. Evo ja sam među njima. Eto, mi ne znamo, verovatno je... Neće to na Zlatiboru ili na Banovom brdu, rekao ovdje, tijetonski video zapis. Da, mi ne znamo, zato je i zanimljivije za tumačenje da gledalci gledaju ko je budala, a ko nije budala. Razumeš, to je i u stvari poenta svega ovoga, da se nama pusti 2% klipova. Ali, verovatno to i jeste poenta da u stvari gledalci vide... ko kosi, ko vodu nosi, ko je vera, ko ne vera, ko je ovaj, ko je onaj, ko je kakav. Naravno, pa ne bi bilo dobro da se sve zna. Ja ti kažem, ja jedino takvo Dejanovo ponašanje ovakvo sada, jer stvarno ne funkcioniše, definitivno se vidi da tu nešto ne funkcioniše, da tu nešto nije u redu. Tako da jedino time mogu da kažem... Mi sad ove njegove face, razumeš, nisu jasne. Evo, sad i njegova i njena. Dobro, imaće oni verovatno priliku i da kažu što misle, ali pa mislim, ljudi ćute, ne znam šta da ti kaže. Milane, vidi, u slučaju, vidi, ima tu i računica u glavi, raznih. Ima tu raznih računica u glavi. Dejan, ako je to rekao, Dejan je ispao loš čovjek. Dejan, ako neke druge stvari radi, opet ispada... Opet... Ne montira klip, o čemu ti pričaš, sam misli koliko je kvara. Ne, to je najkvarnije biće na svijetu. Kome je sigurno se on tebi poverio da li će namontirati klip? Je se poverio Irmi da će namontirati? To ovdje ne postoji. Meni on rekao kao da će mi uvoditi to. Irma, stani. Meni se faca promenila kada si rekao, a ja tebi bezuslovno verujem, pogotovo kad je ovaj reality u pitanju, da je rekao da Lili, ja znam da mi Sandra nije prijatelj. Tog trenutka se promenila moja faca, do tada mi slušam šta se priča. Tako da ima tu, u zavisnosti od toga da li se Dejan, kad se tipa zaljubi ili kad se miri sa nekim u koga je zaljubljen ili tako nešto, on bi ponovo bi zapišao sve. Ali dobro, šta da se radi? Ljudi su različiti, ljudi su takvi kakvi jesu. Mi smo tu da tumačimo, da ispadamo dobri, loši, glupi, naivni, ovakvi ili onakvi. Na kraju vrijeme će sve da pokaže. Na kraju više ja ne pričam o da će da pokaže po plasmanima. Ja smatram da su po najgori ljudi ovdje pobeđivali iz mog nekog načina viđenja. Tako da vreme će se prosto da pokaže. Ta neka slika koju mi odavde pošaljemo o sebi je stvar koja je trajna. Ona plastika se izguli, neke pobednice su platile kazne svojim osvojenim mestima. Neke su ovo, neke su ono. Razumeš, neke ništa nisu uradile, uzele su neke pare, ništa nisu uradile. Znaš, ono što ostaje trajno o svima nama odavde je taj generalni utisak koji ćemo poneti odavde. Neko kao lep, neko kao pametan, neko kao loš čovjek, neko kao govno, neko kao ovakav, neko kao onakav. Ali to je ono što je naša nagrada ili usud koji ćemo nositi sa sobom celoga života sa televizije. A to je da smo... A to je posebno u ovog sada, u ovim okolnostima, sa ovim sranjima koja su napravljena i ovakvim reakcijama napolju naroda. Kad sam išao na suđenje, sve mi je bilo jasno. tako da bio sam zanimljiviji ja nego neke budaletine tamo koje 100 godina mlate golim pizdama po televizijama. Tako da je to u stvari ono što će nama ostati. E, znaš, Đedović je onakav, Mensur je ovakav, Fran je onakav, Dejan je ovakav, Sandra je onakva. E, u stvari, to je nešto što se neće potrošiti, a novac koji budemo uzeli ćemo svakako potrošiti. Pa uzeli onu plastiku u ruke, ne uzeli te plastike u ruke, to je nabina kurac. Idi dalje. Hvala ti, Marko. Milice, izvoli. E, pa ovako, pa...